Od početka godine u Sjenici i Priboju nije prodat ni jedan stan, a slična situacija je i u Tutinu, gde su prodata dva stana i jedna kuća. S druge strane, na Zlatiboru od početka godine notari su overili čak 2400 kupoprodajnih ugovora, dok je za prvih devet meseci ove godine u Novom pazaru prodato 18 stanova, pokazuju zvaničeni podaci Republičkog geodeckog zavoda. Prema zvaničnim podacima Republičkog geodetskog zavoda objavljenim u registru o prometu nepokretnosti na teritoriji Sjenice nije prodat niti jedan stan ili kuća. Pošto u ovom gradu na pešterskoj visoravni nema licenciranih agenata za promet nekretnina, teško je bilo saznati zbog čega svi izbjegavaju kupovinu kuće i stanova u Sjenici. Građani uglavnom kažu da ljudi ne vide perspektivu u tom kraju. Oni koji imaju novca kupuju stanove i kuće u Novom pazaru, Kragujevcu, Beogradu i Sarajevu. Ne vide ovde perspektivu za svoju decu pa im kupuju nekretine u većim gradovima gde imaju veće mogućnosti za školovanje, zaposlenje i bolji život, kažu sjeničani. Slična situacija je i u Tutinu gde su od početka godine prodata dva stana jedna kuća, dok je prema podacima registra o prometu nepokretnosti u prvih devet meseci u Novom pazaru prodato 18 stanova ukupne površine 927 kvadrata i to za nešto manje od 544.000 evra. Prometa nekretninama u Priboju uopšte nema. Opštinsko veće prošle sedmice konstatovalo je da se prosečna cena kvadratnog metra na osnovu koje će se zaročunavati porez na imovinu za 2018. godinu neće menjati u odnosu na tekuću, jer za godinu dana nije prodata ni jedna nekretnina. Prosečna cena kvadrata za obračun poreza ostaće ista i u Prijepolju, mada se tamo koliko toliko trguje nekretninama. Osnova za promenu prosečne cene nema jer ni u jednoj zoni Makedoniji nije prodato više od tri istovrsne nekretnine.